Zatražili smo od Zavoda za zaštitu spomenika iz Niša da pod njihovim uslovima i pod njihovim nadzorom krenemo u demontažu samih objekata. Umeđu vremenu smo dobili rešenje u ovom uklanjanju objekta. Urađen je predmer i predračun radova za uklanjanje objekta i prošle nedelje smo zatražili u budućem rebalansu da odvojimo prema predmeru predračunu radova određenu sumu da krenemo u uklanjanje objekta. I to će biti definitivno rešenje kako bi zaštitili prolaznike i okolne objekte i očekujemo da će novac u narednom rebalansu koji je predviđen za jun mesec biti odvojen i onda sledi javna nabavka za odabir izvođača radova, odnosno na uklanjanju samog kompleksa. I sami znate da je gradska uprava sa Zavodom za zaštitu spomenika kulture iz Niša potpisala ugovor za rekonstrukciju samog objekta. Umeđu vremenu je dostavljeno idejno rešenje. Mi smo dali saglasnost na idejno rešenje za rekonstrukciju kompleksa Bele Mačke i ovlastili smo Direkciju za imovinu koja je već danas pokrenula kroz objedinjenu proceduru za lokacijske uslove. Zakonski rok za dobijanje lokacijske uslove je 15 dana i posle radi se idejni projekat za rekonstrukciju samog objekta i očekujemo na osnovu dinamike izrade projektno-tehničke dokumentacije da se ceo postupak izrade projektno-tehničke dokumentacije završi do jeseni. Mi smo u stalnom kontaktu sa stručnjacima iz Zavoda za zaštitu spomenika iz Niša i sa direktorkom i po njima, odnosno po direktorki koja je učestvovala u radnoj grupi za određivanje prioritetnih osa za IPA fondove preko granične saradnje od 2022. do 2027. bit će i turizam i kultura. Tako da mi kada završimo projektno-tehničku dokumentaciju za rekonstrukciju kompleksa Bela Mačka, već na proleće imat ćemo spremnu projektno-tehničku dokumentaciju da upravo konkurišemo preko fondova, preko granične saradnje za sredstva za samu rekonstrukciju objekta.